Kao dugogodišnji direktor 4 predškolske ustanove, stekla sam mnogo iskustva u radu sa vaspitačima i stručnim saradnicima. Ono što sam zaključila jeste da je formalno obrazovanje previše teoretski postavljeno i u praksi ne daje adekvatne rezultate. Najveći problem je što se većina zaustavi na formalnom obrazovanju, ne znajući koliko je neformalno obrazovanje neophodno, pogotovo kroz rad sa decom. Na osnovu toga sam kreirala program Razvoj kompetencije vaspitača, putem koga edukujem vaspitače koliko je važno razvijati lične i profesionalne veštine. Ako deca uče oponašajući roditelje u kući, u vrtiću deca uče oponašajući vaspitača. Cilj programa je osvestiti koliki značaj na razvoj deteta i njegovu budućnost imaju vaspitači i svi koji se bave obrazovanjem dece.